Političkom anketu, ako može jedno kratko pitanje. Lagano je skroz. Koji je za vas najljepši grad u Republici Srpskoj? Pa da po ustavu, hoćemo Sarajevo. Dobro. Nalazi se, nažalost, eto, i na sreću u Ustavu Republike Srpske kao glavni grad. Što će biti Banja Luka? Foča. Zapišite. Zato što sam isfočen. U redu. Je li to ispravno? Jeste. Kako jesi? Pa ne znam, ali jeste. Nisi mi bila u Foču? Ne. Ajde, prođe to. To je za vas internet, znaš. Da. A ja volio da mnogi građani Srpske Republike to vidi. Koji je za vas najljepši grad u Republici Srpskoj? Banja Luka. Trebinje. Koji je za vas najljepši grad u Republici Srpskoj? Banja Luka. Banja Luka. Banja Luka. Za mene najljepši grad Banja Luka. Republika Srpska. No, ima dosta finih gradova, a po meni možda Trebinje. Banja Luka i Tesić. Banja Luka. Moj rodni grad. Banja Luka. Banja Luka. U redu, hvala. Banja Luka. Ovaj grad. Hvala. Žizar. Banja Luka. Hvala. Banja Luka, Trebinje, tako. Ne, Banja Luka. Banja Luka. Najljepši grad u kojem živim. Banja Luka. Banja Luka. Hvala.